Nekad davno trebalo je da nam neko objasni ko to zvuči kao Vlada Georgijeva, peva mnogo bolje. Željko Vasić, gledali smo njegov i slušali novi spot No Pasaran. Dobro jutro, hvala što si došao. Odlična je pesma. Pa drugačija, da. Yes. Kako smo rekli, ljubavno revolucionarno. Da, da, šalim se naravno. Pesma onako ima neki retro prizvuk. Tako mi je obojen i taj moj novi album koji spremam, odnosno nove pesme koje će ljudi moći da čuju na, recimo, 3 meseca. Svaka 3 meseca ćeš da puštaš po jednu pesmu. Tako da otkrivam polako. Cijela godina će biti tvoja, u stvari. Pa nego kako? Kako drugačije. Dobro je ovo, može lepo da se igra uz nju. Meni je omiljena tvoja pesma Voli me, ne voli me, to ćemo da slušamo. Znaš, kad imam mogućnost da biram pesme, onda biram stvarno. Ali ova je dobra, brza, živa. Ko su ljudi s kojima si radio? Imaš uvijek istu ekipu, kako to ide? Ja sam, eto, igrom slučaja, sam sebe proizveo u kantautora. Znam, i dalje praviš sve. Pa da. I onda tako povremeno pozovem prijatelju pomoć kada je u pitanju tekst, recimo, kad ne mogu da se snađem, tako dalje, tako dalje. Ali generalno, za ovu pesmu sam ja radio muziku i aranžman i deo teksta, a zapravo ideja je mog prijatelja koji se ne bavi muzikom, bavi se nekim drugim poslovima, živi u Crnoj Gori, pa smo letos se malo družili zajedno kod njega sveći. I on mi je rekao da ima neki tekst pre 20 godina i da se pesma zove No Pasaran. Vrlo je sličan ovaj tekst. Neće proći na španskom, to znači da. Neće proći. I meni sad nije bilo jasno kako vam to udenuo u ljubavnu formu. Ali zapravo je reč o stavu. No Pasaran je stav. Nije važno sad to da je, mislim, da koristi da sam u revoluciji, da. Tako je, da. Znači, izražava stav jedan i zato mi je to bilo onako jako zanimljivo da napravim od toga onako pesmu. Jedan si od rećih koji pravi karijeru, a još si dovoljno mlada, kažemo, pravi, to raste polako, isključivo na pesmama. Što je trebalo u stvari da bude negde normalno za pevače, jel da? Da se pevači bave pesmama, dok nisu počele afere i tabloidi. Dobro se čuvaš? Ne čuvam se. Ne? Ja samo živim onako kako živim. Normalno. Tako je. Od početka sam bio nekako iskren sa medijima i normalan. I jako mi je savjetovali neki saradnici da je potrebno to malo drugačije da izgleda na TV-u. Sam nemam napreći incident. Ne, meni je to komplikovano. Jako mi je to komplikovano da vodim dvostruki život i tako dalje, i tako dalje. Ja sam odlučio da radim onako kako mislim i kako osjećam i da se ponašam onako kako se inače ponašam. I onda si onako čist i miran. I u jednom prijatelja koji kaže, ja ne lažem, ja nikada ne lažem, ali ne radim to iz moralnih razloga. Stvarno ne mogu da pohvatam kome sam šta rekao. Da, i to je isto jako iskreno. A ima tu nešto malo i morala ipak, nemoj tako. Dobro, ne, ali ja poštujem i to. I to poštujem isto. Lakše mu je, jednostavnije mu je. Komplikovano da se laže i komplikovano da se folira. To će da sad se foliraš, pa foliranti uvijek budu provoljeni kad tad. I na muzičkoj sceni i bilo gdje. To sam htjela da ti kažem. Da, deluje da ti iskreno pevaš taj svoj žanr pop, sad ne znam, pod vrstu koja je. I ne praviš sad baš neke izlete u druge žanrove koji bi ti možda donali više publike, više para, više popularnosti. Radiš to svoje i toga se držiš. Ne kalkulišem ja na taj način. Jer je to iskrenost. Pa ja sam iskren prema sebi. To je to što se meni dopada. Ja u stvari snimam muziku koja se meni dopada. I često kad mi kažu, pa dobro, ti znaš da pevaš i narodnjake i neku drugu vrstu muzike, ja kažem da je ovo stvar mog izbora, a ne mogućnosti muzički. Da, mogućnosti ste mnogo veće. A eto, drago mi je da se dopada pesma Voli me, ne voli. O, mnogo volim ovu pesmu, volim ovaj spot. Mnogo mi se dopada. U suštini, za gomilu nekih mojih jako dobrih pesama u koje sam ja verovao i ispostavilo se na kraju da sam bio u pravu, nisam baš imao podršku svog okruženja i saradnika. Jako mali broj njih je bio tada... Za to da kao ne, nego svi mislili da sad kao to je bilo vreme, ono, kao moraš malo nešto da koketiraš malo sa ljudima. Ja imam
u karijeri te neke šaljive pesme koje se meni dopadaju. Od Zanjiši kukovima, Sratina piće, Jugoslavija, Nina Nana. Meni su to... Nina Nana. Pa jeste, da. To su meni zanimljive što kaže Čola, pesmičice. Da. Znaš, ja volim to. Meni to obogaćuje opus koji je, inače, jako ozbiljan sa tim baladama. Sad kad bi ja to krenuo celu noć da... Da pevam samo balade, ko zna dok li bi došlo to. Pa što, Sergej Četković probao i relativno mu uspelo. Pa dobro. Ali dobro što imaš i brže, ali meni se... Šta sam htjela sad, kako da te povežem sa obrazovanjem u stvari? To sve kvalitetno zvuči zato što ti znaš šta je muzika. Nisi ti pao s Marsa ili došli iz obližnje kafića, nego se ozbiljno baviš muzikom celog života. Sad beš akademski, dok nisi stigla? Ne, nisam akademik, muzički srednji. Srednji, to je već uspeh, da. Dobro, šta radiš dalje, ideš u Ameriku sad? Joj, Bože zdravlje, pameti, evo, i kod tebe ekskluzivno sam dobio sinoć verifikaciju, sužinoš kako ide one radne dozvole i tako dalje, pa, Znači, ne ide na crno, že toliko je straight i ispravan dečko da ne ide na crno u Ameriku da peva. Ne valja, ne valja to da se radi, to nije dobro. Ja i kad radim Evropu, ove nastupe, uvijek čekam te radne dozvole, mislim da... Odlično. To se samo kontroliš, jako mi samo mislimo da smo mnogo pametni, da možemo da prevarimo nekoga, ali... Tako da, to je planirano tamo sredinom decembra. Gde ideš, u koje grade da gledaju? Ne znam, Chicago, New York, Miami... Objavit ćemo gde će Željko da pevamo. Baš mi to, ne znam već, to ne radim ja, menadžeri tamo rade iz Amerike. A do tada, neplanirano možda nekoliko koncertića krajem novembra. U Srbiji vidjet ćemo, ja bih volao Niš, nisam radio dugo. Nisam radio Pančevo, jako dugo, na primjer, Čačak, Kragujevac. O, lepo, volite tamo. Da, da, pa malo da ovdje obiđem. Mislim, ja stvarno imam dosta poziva na društvenim mrežama kada će neki koncert i tako dalje, baš u tim nekim gradovima, tako da, eto, ovih dana ćemo to rešiti i ja se nadam od sledeće nedelje da će početi i reklama za te koncerte. Mi ćemo objaviti, ne da je reklama, nego prijateljski. No pa Saran, nova pesma, novi spot. Inače, volim i ne volim ono što ja volim, koje je išlo do malo čas, ima 2,5 miliona pregleda na YouTube-u bez golih žena i nekog ritma koji je za disko teku, volim i ne volim. A ne, to je nova postavka, volim i ne volim, imala 11 miliona na starom. Stvarno? Na ovo što sam ja skinula 2,5 miliona. Pa ne, to je kad... Šta bi narodnjaci dali za te preglede, a? Pa ne, pa imaju oni. Nemaju baš koliko svi, koji se hvale mnogo više nego što se ti hvališ. Pa jest. Sve se vidi, da. E, vidim da je koncert Matije Dedića. Hoćeš ideš na koncert Matije Dedića? Samo kada? U nedelju uveč. Ne, izvini, u ponedeljak uveč. Hoćeš? U ponedeljak bih i mogao. Evo izvoli, da i mi tebi nešto poklonimo. Joj, hvala ti puno, ja jako cenim, to je jedan genij od muzičara. I vama ćemo da poklonimo, nećemo se ruši Veljku. Još dvoje koji nam se jave na 3612111 dobijaju po dve karte za Donny McCaslin i Matija Dedić Trio u ponedljak uveče u Sava centru. To je Beogradski jazz festival. Uživaj. Koliko sam dala? 4 karte? 3. Može. Ne, 4. Ne, 4, da, da. Može, ali imaš toliko ljudi koji vole jazz? Ma ima ih, da će mi zlati odmah poznati. Da upoznate Željka Vasića, uživo idite na koncert Matije Dedića, 3612111, slušajte, naravno i Matiju Dedića, Rino Pasaran, Željka Vasića. Mnogo hvala što si bio. Hvala tebi.